Pa naravno, nama je veoma značajna ova podrška, pre svega kao mobil tim za inkluziju Roma. Tokom pandemije, od samog početka smo se susretili sa izazovima. Pedagoške asistentkinje koje rade u svim školama su prosto nailazile na problem, jer je bilo naravno sve online nastava, neko nije imao uređaj i to je bilo dosta problematično i to su bili izazovi. Mi smo kroz naš rad, istraživanje, prosto pokušali da nađemo određene izvore sredstava, da prosto eto taj nedostatak nadoknadimo u našem gradu, našim školama, i eto podrška ovog projekta je veoma značajna. Kažem, mi smo mapirali potrebu i upravo su definisana deca petog i osmog razreda, peti razred, ipak je to tranzicija iz onih nižih razreda u više, i tu im je bila potrebna podrška. Osmi razred naravno kao tranzicija iz osnovnog ka srednjem obrazovanju, i nadam se da će ova podrška značiti deci i samim roditeljima, pogotovo roditeljima koji nemaju mogućnost da obezbede deci adekvatne uređaje, i nadam se da će i druge generacije prosto, eto, pošto su tableti na revers, ostaje školi, da svaka naredna generacija prosto ima mogućnosti da škola odgovori potrebama porodice koje tek dolaze u narednoj školskoj godini, i sve u cilju da nema osipanja dece u osnovnom obrazovanju, sve u cilju da deca postignu bolje rezultate i naravno da romska zajednica u Pirotu stekne još veći obrazovni nivo, a samim tim se socijalizuje, integriše i naravno imamo bolju ekonomsku situaciju celog stanovništva u Pirotu. Radite na tome dugi niz godina. Podatak je da je Pirot jedini grad u kome su izabrane dve škole za pomoć, a u ostalim gradovima mislim da je pet po jedna škola. Pa prosto to pokazuje koliko mobilni tim radi, koliko mi prosto sarađujemo, ta multisektorska saradnja, i koliko same asistentkinje imaju podršku u školi i škola koliko prepoznaje njihov rad i problem. Prosto smo svi na zajedničkom zadatku i eto uspjeli smo da prosto za ovaj period obezbedimo podršku za dve osnovne škole, što ne znači da nećemo odustati, da ćemo raditi dalje, da obezbedimo istu podršku i drugim osnovnim školama.